Mene ako ne bude ovde zapalila sveća, ubila struja ili bilo šta od toga, ja sam srećna žena. Jer srećna, srećna, srećna sam žena. Da, dragi moji, dobrodošli na moj kanal i hvala puno što gledate. Dobrodošli u Wine Talks. Ukoliko ste novi na mom kanalu i ukoliko niste pogledali neke od prethodnih videa, ovo je tip videa koji sam već jednom snimila na svom kanalu, možda par dana pre nego što ću nestati bez traga sa YouTube-a, izvinjam se šadno zbog toga, ali mi se jako dopao koncept da se udobno smestimo svi zajedno, da sipamo sebi čašu vina, piva, čaja, kafe, šta god i u čemu god da uživate. Postavila sam vam sinoć na Instagramu boksić gde mi postavite vi vaša pitanja, odnosno teme o kojima želite da pričam u ovom videu, tako da nadam se da mi je udobno da ste se ušuškali u svoju udobnu pidžamu ili trenerkicu ili u šta god i da možemo zajedno da uživamo i da ćaskamo, a na kraju krajeva i da nazdravimo. Inače, snimam kamerom, nadam se da me laptop neće izdati, pošto ću večeras i sutra ujutru editovati ovaj video. Nisam to radila godinu i po dana, do sad sam ove videe snimala telefonom i editovala na telefonu, tako da nadam se da će sve biti ok, držite mi palčeve, ali žela sam da snimim kamerom, zato što su mi na telefonu vaše pitanja, na koja prelazimo odmah, sada, odmah. Kako bi ukratko opisala svoju prošlost? Naprimjer, 20. Pa opisala bih je kao burnu i mirnu istovremeno, zato što sam radila takav posao koji je prosto zahtevao ultra buran i život i tempo. Ja sam u svojim 20-im, zapravo tokom cijelih svojih 20-ih pevala i bila sam u takmičenju za Zvezde Granda i onda mi se desio Rikošet koji je stvarno ostvario neverovatan uspeh koji ja nisam očekivala ni u najluđim snovima, verujte mi. Nekda 3-4 godine pred koronu sam zapravo shvatila sve ovo što vam sada pričam i shvatila sam da mi je taj posao do te mere upravljao životom da se ja apsolutno ničega drugog ne sećam iz svojih 20-ih osim svirki, tezgi, svadbi, jako čudan osjećaj i krivo mi je što tada nisam bolje umela da upravljam svojim vremenom, da budem asertivnija. Nisam tada umela nekako da se postavim, nisam umela mnogo toga i zbog toga mi je jako krivo. Moje 20. je obeležio taj posao i iz tog razloga samo se sećam svih nekih momenata koliko je to uticalo prvo na moje mentalno zdravlje, na moje fizičko zdravlje, na moj fizički izgled, na odnose sa ljudima, na odnos prema novcu, prema mnogim stvarima. Ja jednostavno nisam umela da plivam u tome i nisam se osjećala da tu pripadam i zbog toga moje 20. nisu bila ono što bih sada želela da su bile, a to je da više putujem, da se više obrazujem, da se više družim sa ljudima koji su slični meni i mom senzibilitetu, ali bez obzira na to što to u 20-ima nisam radila, to ne znači da je kasno, apsolutno ne. Ja od momenta od kada sam prestala da pevam, počela sam da dovodim svoj život na ono mesto na kom sam želala uvek da bude. Počela sam da upoznajem i da se družim sa ljudima koji su mnogo bliži meni i da imam iskustva kakva sam od uvek maštala u svojim 20-im. Iako sam u 20-im imala sredstava za sve to, nisam imala kada da ih upotrebim i nisam umela da ih upotrebim na taj način. Od 30. do 33. godine sam više putovala, uživala, izlazila, družila se i upoznavala novih ljudi nego što sam za cijelih svojih 20 godina. Tako da ukoliko ste u 20. i ukoliko osjećate da vam život prolazi onako kako možda niste baš zamislili, nemojte da očajavate i znajte da stvarno nije nikada kasno. Ja smatram da smo svi mi milenijalci vrlo mladi i 30. su za mene barem godine kada upoznajem samu sebe i kada možda počinjem da provaljujem šta ću biti kad porastem. Tako da, nigde ne žurite, ali prosto imajte na umu i zapitajte sebe gde ste, u kom ste stadijumu svog života i šta biste možda želeli da promenite i na koji način ćete to uraditi. Ukoliko se, ajde da kažem, ovo pitanje odnosilo na to kako vi doživljavate svoje 20. I kako pronaći sebe i postati spreman za najteži deo svog života do sada, preseljenje u drugu zemlju. Ja bih prvo promijenila perspektivu, iako sam apsolutno i potpuno svjesna kakav je to stres, ja sam u jednom momentu u toku pretprošle godine bilo fazon, ok, ja želim da odem da živim negde u inostranstvo, izgubila sam nadu u sve, mislim da sam to pričala u nekom videu, izgubila sam nadu u ovu zemlju, u sve, nije kao da mi se sad nešto naprasno probudilo, ali plivam, tu sam gde sam i volim što živim ovde, to jest volim da živim ovde,
možda bolje tako definisati, ali ja bih preseljenje u drugu zemlju doživjela kao priliku za neki restart, reset, kao priliku za iskustvo koje je potpuno novo, kao izlazak iz zone komfora, koji uvek, ali uvek može da bude samo dobra stvar, verujte mi. Onog momenta kada izađete iz svoje komfor zone, iz svoje zone sigurnosti, iz zone na koju ste navikli, u kojoj ste ušuškani, tada vas život gura da idete napred, da se borite, da budete mnogo snalažljiviji, sposobniji, zato što prosto okruženje i vreme i ljudi oko vas zahtevaju to. Dakle, nema stajanja, nema tapkanja u mestu i apsolutno sam svesna da je jako teško, posebno ukoliko odlaziš sama ili sa partnerom i odlazite daleko od porodice, ne znam u kojoj zemlji se seliš, ali ja bih potpuno promenila svoju perspektivu do onog delulu momenta gde bih romantizovala taj odlazak u inostranstvo, gde bih bila u fazonu šta ću sada sve novo videti, koliko ću novih ljudi upoznati, kako ću nove iskustva steći, kako će mi se nove prilike otvarati u životu. Bukvalno romantizuj to i ono, fake it till you make it. Biće sigurno momenata u kojima će ti jako nedostajati porodica, prijatelji, tvoje okruženje, ali živimo u vremenu video poziva, Skype-a, telefona, pametnih. Živimo u vremenu kada više čak i nije toliko teško putovati, naravno ukoliko, da kažem, negde mogućnosti dozvoljavaju to, ali u tim momentima pusti sebe da otpatiš, apsolutno je potpuno normalno i patit ćeš sigurno. Ja samo kad pomislim tipa da bih se odvojila od svojih prijatelja i porodice, nije mi dobro, ali sa druge strane, ja sad kada bih otišla negde živim preko, ja bih bila upravo to. Delulu, romantizovala bih svaki sekund tog preseljenja, dobila bih priliku za neki novi početak, start. I verujte mi, u poslednje vreme, kada god otputujem negde, volim da imam dan ili dva da budem malo i sama. Planiram jedno samostalno putovanje, ne mogu to još uvijek da ostvarim. Htela sam ove godine, međutim, prosto nije bilo prilike jer sam renovirala stan i tako dalje, ali želim da odem u drugu zemlju sama i da vidim kako ću se snaći i nekako... Kada god sam otputovala negde i kada god mi je trebala neka pomoć ili sam htjela nekoga nešto da pitam, ne postoji osoba koja mi se nije našla. I kada sam bila u Rumuniji, kada sam bila u Turskoj, kada sam bila na krstarenju, postavili smo Španiju, Francusku, Italiju. Prvo, toliko sam pričala sa ljudima, toliko sam bila otvorenija za nova poznanstva i imala sam utisak kao da svako na koga sam naletela je bio toliko raspoložen za priču i za ćaskanje i da mi pomogne i da me pita kako sam... Na ulici sam dobijala komplimente od devojaka, potpuno random. Što kod nas, nažalost, nije slučaj, mislim da postajemo sve hladniji i hladniji i to mi je mnogo žao, iako stranci uvek govore da smo mi kao narod jako topli i druželjubivi i gostoljubivi. Mada, kada god sam se nekome nasmejala u prolazu ili kada god sam nekome udelila random kompliment, uvek sam videla kako ti ljudi razviju osmeh iz tog tmurnog lica. Zbog bilo čega i sigurna sam da sam im u tom momentu, makar na taj sekund jedan, ulepšala dan, tako da malo sam skrenula sa teme, ali u svakom slučaju probaj da promeniš perspektivu, probaj da napraviš neki plan šta sve želiš da obiđeš, šta sve želiš da vidiš, koliko ćeš imati vremena, prilika i tako dalje, a imat ćeš vremena svakako ako se seliš za stalno i srećno, što da ti kažem. I da, molim te, šalji poruke ili komentare, piši kako se snalaziš i kako ti je, baš bih volila da čujem i da možda podelim sa svima koji su gledali ovaj video. Postoje li mjesto od koga nisi očekivala mnogo, a da te oduševilo? Da, Savona u Italiji. To je jedan mali lučki grad u Italiji. Kada smo bili na krstarenju, on nam je bio na putu. Tu smo stali, jedan dan smo bili tu. Oduševila sam se. Jedan gradić maleni koji je toliko sladak i romantičan. Jako je mali. I nemate puno toga da vidite, ali meni je bio toliko prelep da ne mogu da vam objasnim. Mi smo sve išli peške po centru, sedeli smo, popili smo kafu, najdivniju kafu i dobili smo besplatno bruskete, ono, i neke kao fokače sa svim i svačim. Ako poručiš lupam aperol ili vino ili kao, mi smo uz kafu dobili jer smo pitali kao, jo, šta je ovo na ovim daskama? Mi smo se oždrale doslovno za 5 evra tamo na tri, 6. Tako da se ona me je definitivno oduševila, a posljednje mjesto na kom sam bila je ostrvo Boščada u Turskoj. Meni je duša tamo ostala. Ja sam mislila da posle Izmira
jela čatija, ništa više ne može toliko da me oduševi. I onda sam otišla na Boščadu, to je jedno malo ostrvo nekih, pa, nekih 5-6 sati vožnje od Istanbula, ali verujte mi, ne da vredi, nego fantazija. Ako me pratite na Instagram, ako ste ispratili, kada sam bila u Izmiru, imate zapravo i highlights na mom profilu, kada sam išla sada tu u Boščadu i u Troju i tako dalje. Kažem, tamo mi je duša ostala i ne da nisam ništa očekivala od tog mesta, nego nisam znala da postoji. Doslovno, Turska je toliko predivna i bogata zemlja i imaju toliko toga za vidjeti. Ja sam putovala do sada 4 ili 5 puta i mislim da sam vidjela tek 1%. A tek ću ići. Kako se naterati na promjenu navike? Ja sam neke navike menjala kada sam dobijala nalet motivacije, pa onda ih ne uvrstim jer to dođe u tom naletu hipermotivacija, onda nabijem sebi 25 navika koje želim da uvedem i naravno da ne uvedem ni jednu jer sve radim polovično. A neke navike sam menjala iz moranja, zato što sam osjetila da tu gde sam i da taj stil života koji živim ili ta rutina koju radim meni ne odgovara, da čini da se osjećam loše, da me čini da nisam funkcionalna u danu. Jedna od tih navika koju sam uvela iz moranja, odnosno ne iz moranja, nju sam uvela iz želje da ustajem rano ujutru, jer kažem, moj posao je zahtjevao da se naspavam, morala sam da spavam što duže i dolazala sam kući u 6-7 ujutru, otprilike u vreme kada se sada budim, u to vreme sam dolazila, a ja inače nisam uopšte noćni tip, mogu ja i da izađem i da budem noću budna, ali sutradan možda me baciš doslovno i mnogo sam funkcionalnija ujutru i mnogo više energije imam ujutru i to sam nekako uvela onako vojničku disciplinu. 7 dana sam se na silu, ali doslovno na silu mučila sam sebe, 7 dana i navijala sat u 7 ujutru i nisam dopuštala sebi da spavam preko dana i čim ono osetim da je negde pola, 10, komiram se i tako 7 dana i jednostavno sam počela sama od sebe posle toga da se budim u 7 ujutru, prosto organizam se sam budi i to je to. Kako da se nateraš? Pa napravi nekako reviziju svojih navika i pogledaj šta ti radi posao, a šta ti smeta, šta bi želeo da promeniš. I onda kreni od toga. I treći konkretan predlog, odnosno preporuka, savjet koji bih mogla ti dam, jeste da pročitaš, da kupiš i pročitaš knjigu Atomske navike. Mislim da je tu najbolje i najplastičnije objašnjeno kako metodično da promeniš i da uvedeš nove i dobre navike, da izbaciš one stare i loše. Dakle, ta knjiga preporuka do neba za sve vas, bez obzira da li želite da uvodite nove navike ili šta god da želite da radite u životu, Atomske navike kao preporuka broj 1. Dosta pitanja je na temu toga kako je živjeti sama, šta su najbolje, a šta najteži delovi toga što živiš sama. Odskoro ja živim sama, imaš neke preporuke, savete, trikove za lepši samostalni život itd. itd. Ok, moj život, dakle kada sam se preselila u svoj stan, mama je još uvijek bila tu i možda smo živjela ovdje zajedno još nekih, možda mislim oko mjesec dana. I onda smo donela odluku da ovdje renoviramo ovu sobu u kojoj sada sedim. Znači to je bio prvi deo renoviranja. I onda se ona iselila na tih 2-3 nedelje i tako je ostalo do samog kraja. Ona je otišla u svoj drugi dom. Ja sam ostala ovdje i mogu da vam kažem da mi je bilo prvih 10 dana teško. Posle toga, ljudi, ja toliko uživam u tome što živim sama i iskreno, ali najiskrenije. Znam da je u zemlji Srbiji jako, jako teško. Iskreno, ja da nemam svoj stan, čisto sumnjam. Verovatno, mislim, možda bih se potrudila da ga kupim i tako dalje, ali kao nisam razmišljala u tom smeru do sada nikada, jer sam znala da imam kao gde da odem. Ali u nekom periodu života ja smatram da svako, ali svako na ovom svijetu treba da iskusi samostalni život u smislu toga da živiš sam, sama, da se brineš za sebe, da nahraniš sebe, da platiš svoje račune, da opereš svoje veš, opeglaš sve itd. Koliko god vi to možda radili i u zajednici, drugačije je potpuno. Meni je bilo potpuno neverovatno prvih nekoliko dana
ujutro ustanem i kao mogu da pustim muziku koliko god glasno hoću. Ne hodam na prstima, ne hodam po jajima. Daleko toga da je to loše. Život u zajednici, život u dvoje je divan. Kada je divan, je li tako? Ako me razumete. Međutim, mislim da svako od nas upozna sebe zaista i istinski i svoje želje i svoje potrebe tek onog momenta kada ostane sam sa sobom na neko duže vreme. Ja sam upoznala sebe za ovih godinu i po dana. Više nego što sam upoznala sebe za svojih 33, verujte mi. Tačnije, 32. Naučila sam šta su moje granice, naučila sam da postavljam granice, da imam svoju neku drugačiju vrstu slobode. Nikada ja nisam bila zarobljena, ali ovo je neka drugačija vrsta slobode. Ja moram da vam kažem da ja u tome jako, jako uživam. Posebno sam počela da uživam onog momenta kada sam sredila stan i renovirala sve, onako da bude baš po mom ukusu, da bude baš onako jedan pravi ženski stan i da živim svoj ono najdivniji život koji romantizujem na maksimum. To ja radim svakog dana. Ja zaista suštinski romantizujem svako svoje jutro ili svako svoje veče. Kada god onako budem u nekom downu i tako dalje, pogledam sve oko sebe i napravim neki svoj kutak gde će mi biti lepo i gde ću raditi nešto u čemu uživam. Daleko od toga da to ne može da se radi kada živite sa nekim ili kada ste sa partnerom ili sa roditeljima, ali ovo je neka druga dimenzija. Saveti, savet broj 1 kada počinjete da živite sami, ako počinjete da živite sami, jeste da stvorite sebi taj neki kutak za vas koji će biti totalno po vašem ukusu i to možete da uradite za jako malo para. Verujte mi da sam ja ovaj stan sredila sa minimalnim budžetom, tako da izgleda preslatko i Pinterest inspired i na Pinterestu imate toliko inspiracije i predloga kako da za mali novac sredite neki kutak u svom stanu, negde gde ćete provoditi najviše vremena, tu gledajte da uložite. Kupite slatke šolje, čaše i tako dalje. Uradite ono u stanu što će vas svakog jutra kada ustanete i kada pogledate u to, činiti da se osjećate lepo. Naravno da nije svaki dan fenomenalan, ja sam imala neke momente i imam ih i dan danas. Izuzetne usamljenosti kada... Meni rijetko dolaze takvi momenti, ali kada dođu, uglavnom ti momenti dođu u onim danima kada zaista nema nikoga, kada svako živi neki svoj život, kada svako radi svoj posao, kao što je možda i nekome od mojih prijatelja bilo potrebno da, možda sam mu ja bila potrebna u momentu kada sam ja bila u guži, haos u poslu i tako dalje. Tad me onako malo spuca da sam onako usamljena i da mi je malo dosadno. Ume da bude dosadno kad živite sami. A sa druge strane ne mora da bude. To je jedan od razloga zbog kojih sam krenula u teretanu. Želela sam, pošto radim od kuće, želela sam da svakog jutra bez izuzetka i bez obzira na to šta radim u toku tog dana, da svako jutro ustanem jako rano i da odem u teretanu. I da tamo budem malo među ljudima, zato što postoji jako velika šansa, koliko god ekstrovertni bili, ako ste ekstrovertni, ja jesam, da postanete zaista malo asocijalni, i da vam posle tipa 5 dana boravka u kući gde niste prozborili apsolutno ni sa kim osim sa psom ili sa, u mom slučaju, sa kamerom, da onako malo budete u fuzonu, čovječe, zaborala sam da pričam, zaborala sam da se ponašam u društvu, među ljudima i tako to. Meni se to nekada desi jer ja zaista, ima dana kada zaista nemam razlog da izađem iz kuće jer sve radim u većini slučajeva od kuće i zbog toga sam i sredila ovako stan da bih mogla ovde sve da snimam i da sve bude onako lepo i da ne moram da idem okolo i da tražim stanove na iznajmljivanje, hotelske sobe i tako dalje da bih snimala neku kampanju i to. Dakle, morate imati makar mesec dana sami. Upoznat ćete sebe, podružit ćete se sa sobom i vidjet ćete da li ste vi osoba s kojom biste se družili da ste vaši prijatelji. U to ima živeli. Da se nadovežemo na ovo prethodno pitanje. Jedna devojka me pitala što ste najbolje, a šta najteži delovi toga što živiš sama. Najbolje sam navela malo pre. Potpuna sloboda i spoznavanje i mogućnost da sprovodim sve svoje najluđe rutine i sve što želim u jednom danu. A najteži delovi su to što ono, nekad kad se probudiš nemaš s kim da popričaš. Malo je to onako čudno. Sa druge strane, nije da mi to nešto smeta i da mi je to neki deal breaker i imala sam te nalete svega možda nekoliko puta, ali kad nalete budu prilično jaki, baš onako budem smorena, tipa pre nedelju dana mi se desio jedan od takvih perioda, da sam toliko se osjećala usamljeno
jer čovjek može se osjećati usamljeno i kada ima gomilu ljudi oko sebe. Tih dana sam se nešto osjećala usamljeno, imala sam utisak kao da su me neki moji ljudi onako malo napustili, pa sam se onda preispitivala kao da li je to, da li sam ja možda uzrokovala tako nešto, međutim ne, zapravo svako je morao prosto da ide svojim putem, što je apsolutno i potpuno normalno. I to onako ume nekad malo da bude teško, posebno ako ste jako ekstrovertni, ako ste jako socijalni, ako volite se družite, da pričate, da ćaskate. Sa druge strane, ja i kada god da sam sama i kada god da sam usamljena, ja doslovno samo upalim Instagram i ćaskam sa vama, ali to je, nije uopšte kao neka iluzija druženja, ja zaista sa vama na taj način ćaskam. Ovde na internetu, bez obzira što možda nismo face to face, mislim da imamo neki super odnos online. Nemam ništa loše da kažem o tom samačkom životu. Ocenjujem ga 9,5 od 10, ovo 0,5 zato što su računi za jednu osobu preveliki ponekad. Ali, dobro. Kakvog muškarca priželjkuješ? Šta te prvo privuče, a šta odbije kod muškarca? Mislim na osobine i fizički izgled. Ljudi, kad biste vi meni verovali da ja ne da ne priželjkujem nikakvog muškarca, nego ne razmišljam o tome. Moj prioritet, to pre neki dan sam Neko me je sreo i nešto smo krenuli da pričamo, kao ja, kao šta ima, kao na ljubavnom planu, ono. Mi se sebi, sestru, ne da ne razmišljam o tome, nego sam sada trenutno u fazi svog života i nastojim da budem u toj fazi dok sve ne posložim, sve kockice, gde mi je na prvom mestu posao, moje zdravstveno i fizičko stanje, izgled, sve, kada su mi prioritet sve one stvari koje želim da uradim dobre za sebe, da bih bila najbolja verzija sebe u datom momentu. Znam da je to najbolja verzija sebe onako prilično izlizana fraza, međutim za mene zaista nije. Ja svakoga dana želim da uradim nešto zbog čega ću biti bolja nego juče. Da li je to da nešto novo pročitam i naučim, da li je to da odem i da odčitam više nego juče, da li je to šta god to bilo, nebitno. Znači, rad na sebi je za različite ljude potpuno različit i to je normalno. Meni su to prioriteti i iz tog razloga ja prosto ne razmišljam o suprotnom polu. Tako da, ako mi dođe nekad neki princ na belom konju, ja ću vjerovatno biti previše zauzeta nekim sasvim desetim stvarima i vjerovatno će mi proći pored nosa, a ja ga neću ni vidjeti ni primetiti. A šta sad? Ako je nekad nešto u životu suđeno, bit će. A šta me privuče, šta odbije? Pa ne znam. Ja ne znam, meni je taj ceo svet... Čekajte, počela mi se noga. Meni je taj ceo svet upoznavanja sa muškarcima kao u smislu dejtinga i to. Meni je to špansko selo, ali zaista je tako. Ima dosta pitanja na tu temu, pa ćemo pričati o tom, ajde da završimo s ovim pitanjem, pošto ima baš dobro definisanih pitanja. Kako ti je bilo 2023. u poređenju sa 2022. Dosta mirnija, ali i dosta bolje u smislu toga da sam u 2022. Izvinite što se zaklanjam, ali... Sipala sam malo više vina. 2022. mi je bila blesava potpuno, toliko puna iskustava ludački. 2023. je bila godina prosperiteta, rada na sebi i odlučila sam da je završim u tom maniru. Da onako dam sve od sebe, da u ovom foto finišu uradim možda neke stvari za koje nisam imala vremena jer sam renovirala stan. Ali ova godina je bila onako godina kada sam se stabilizovala, kada sam se malo umirila, kada sam se izživela u smislu izlazaka. Što se putovanja tiče, tu se nikad neću živjeti, uvijek ću želiti da putujem još. Ove godine nisam toliko putovala upravo zbog, jel te, renoviranja po 77. put. Ali prošla godina je bila divlja, ova je bila jako mirna, malo stresna i naporna. Zbog, svaki put kad kažem renoviranja, vi popite jedan gutlje i bit ćemo pijeni svi jako do kraja ovog videa. ova godina je bila dosta mirnija, bolje u nekim segmentima, ali obe su mi bile zapravo jako, jako, jako dobre. Tako da, strava. Danas će 2024. biti troduplo bolje nego ove prethodne dve. Da li tražim puno? Na koji način najpametnije je doprineti kvalitetu života kada ste zaposleni od 9 do 5? Na ovo pitanje ja lično ne mogu da vam dam odgovor, ali imam jedan predlog i savjet.
Dakle, ja sam na Instagramu poslednjih nekoliko meseci počela da pratim neke sadržaje koji konkretno doprinose moje motivaciji i mom poboljšanju i radu na sebi. I počela sam pratim dosta devojka na Instagramu koje se uporedo sa influencerskim poslom bave i poslom i rade od 9 do 5. Ja gledam njihove rutine, bez obzira što ja na neki način ne mogu da se povežem sa njima jer ja radim od kuće. Meni je fascinantno šta one sve stignu da urade u toku tog jednog dana. Da istreniraju pre posla, da se našminkaju, da se srede, da spreme sebi doručak koji će da ponesu, odrede posao, da posle tog posla imaju socijalan život, da izađu sa drugaricama ili da jednostavno odmaraju kod kuće ili šta god. Bukvalno kucite na Instagramu i na TikToku 9 to 5 that girl ili tako nešto. Znači probajte. Prosto trenirajte algoritam da vam izbacuje takve sadržaje. Mene lično takvi sadržaj ekstremno motivišu zato što to nije samo ono kao lako je tebi kad radiš od kuće da stigneš to sve u jednom danu. Meni je baš fascinantno i mene motiviše kada vidim da neko ko ima regularno radno vreme, ima onaj put ka poslu i od posla napred i nazad kući, znači to nije nikad samo 9 do 5, to je od 8 do 6. I kako se te devojke ophode prema sebi, prema svom telu, prema svom mentalnom zdravlju, šta rade, kako se ponašaju, i na YouTube imate dosta, dosta videa na tu temu, baš devojka koje iz svog ličnog iskustva pričaju kako je to raditi od 9 do 5 i koje se svesno ne odriču te vrste svog posla. Ja iskreno nikada nisam radila 9 do 5, nikada nisam imala kancelarijski posao. Moj posao je uvek bio, što se kaže, na terenu i nikada nisam imala određeno radno vreme. Bilo je dana kada sam radila doslovno 70 i nešto sati bez prestanka, dakle imala sam samo one pauzu kao da se presvučem, da sednem u kola ponovo i da ponovo nastavim da putujem na sledeću svirku. Meni taj stil života nije odgovarao zato što niko normalan ne može da podnese to, ja barem nisam mogla, ja ne znam stvarno, mislim za to treba stvarno biti ozbiljan, ne znam nijekako to ja nazovem, ne znam. Ja bih lično jako brzo propala da sam nastavila tako da živim, ali ova vrsta posla 9 do 5 ako je kancelarijski ili ako radite šta god i gde god da radite. Probaj da pratiš takve sadržaje, veruj mi da nekako promeniš mindset kada vidiš kako to neko drugi radi i šta bi od tih sitnih navikica mogla da uzmeš za sebe. Mislim da dosta također zavisi kako ćeš se osjećati i koliko ćeš energije imati u skladu sa time kako se ponašaš prema svom zdravlju, telu, ishrani i tako dalje. To je ono što sam ja shvatila u poslednjih nekoliko meseci, koliko se bolje osjećam kada zaista vodim računa o sebi u smislu toga da imam dobar i redovan san, da ne zaglavljujem do 1-2 ujutru šta god da je razlog, da ne gledam serije do 2-3 ujutru iako mi se gledaju, da ležem neko normalno vreme, da se budim sat vremena pre nego što moram da budem budna, da bih imala tih svojih sat vremena mira za sebe koliko god ja živjela sama. Nekako se ja u tih sat vremena, kada je jako rano jutro, najbolje osjećam kada uzmem da čitam knjigu. Prestala sam da uzimam telefon odmah po buđenju i da gledam sadržaje na internetu, već čitam neke knjige koje su za rad na sebi, za poboljšanje i tako dalje. Ja sam tek počela, odnosno tek sam zašla na taj put jer sam do sada uglavnom ono čitala neku beletristiku s pola mozga, baš sam odlučila da to vreme koje utrošim na čitanje knjige, da to bude knjiga koja će meni probuditi motivaciju ili mi na neki način dati neki konkretan predlog, primer kako da uradim nešto drugačije i novo. Ja mislim iskreno da je tačna ona sve se može kada se hoće. Mislim da je sve negde do naše želje koju ako ne možemo da probudimo, ako ne možemo da probudimo tu motivaciju, da moramo nekada da radimo neke stvari na disciplinu. Ja nikada nisam radila na disciplinu, uvijek sam radila posao i shvatila sam da to više ne može tako i da moram da se uozbiljim ukoliko želim da se osjećam bolje, da radim bolje, da budem uspešnija, da izgledam lepše, šta god. Šta god, prosto da budem zadovoljna sobom iz polja i iznutra. Shvatila sam da neke stvari moram da radim na disciplinu. I ja kada vidim neke žene oko sebe koje imaju i decu i koje imaju mnogo više poslova i posla, kada vidim kako handluju sve, ja sam fazonu, ok, zašto ja sa mojim obimom posla i sa činjenicom da radim od kuće ne mogu sve ovo da uradim. I ponovit ću, ja jako beskreno cenim zapravo posao kojim se bavim i tu slobodu koju imam, ali mislim da je to ponekada i mač sa dve oštrice, zato što imaš kada radiš od kuće i kada nisi kao suštinski obavezan da svakog dana imaš nešto, da lako možeš da zapadneš u onu zamku
sutra ću. Nema veze, to mogu i sutra. Nema veze, to mogu i sutra. Ja sam to mnogo, mnogo radila i shvatila sam da to ne može tako i napravim sebi posao čak i kada ga nemam, da bih se osjetila bolje, produktivnije i tako dalje. 6 godina smo zajedno i živimo zajedno, a on me još nije verio. On ima 30, a ja 25. Mislim da je u tom slučaju vrijeme da se povede jedan ozbiljan razgovor u smislu toga koje su vaše vrednosti u životu i da li su one zajedničke ili nisu. Ja nisam za to da pritiskate partnera da vas oženi ili tipa ono ako me ne oženiš raskinuću ili ne znam ti nija šta sve, ali ukoliko nemate zajedničke vrijednosti, ukoliko ne vidite na isti način vašu budućnost, bolje je na vrijeme to reći nego se vući godinama, godinama, godinama i onda shvatite sa, to jest u nekim godinama u kojima ste možda nešto htjeli već da uradite, da to nije to i da se to nikada neće promijeniti. Mislim da je u partnerskom odnosu broj jedan razgovor koji treba da se povede, posebno u nekim, da kažem, kasnim godinama, ajde vam kad ste tinejdžeri ili u ono ranim 20-im, uživajte, zezajte se, idite na dejtove i imajte onako slatke neke ljubavi i veze i tako to. Međutim, kasnije ono, ako na primjer je tvoja želja da se udaš, da rodiš decu i tako dalje, a on ne radi ništa po tom pitanju, mislim da je vrijeme za jedan onako ozbiljan razgovor, ali ne onaj napadački u smislu toga zašto ti mene nećeš doženiti, zašto me još nisi verio, vidiš se moja drugarica se verila i tako to, ne. Nego sedite onako zajedno u nekom miru i razgovaraj sa njim sa puno emocija, sa punim poštovanjem i recimo ja mislim da bi ti je trebalo da popričamo o nekim našim zajedničkim vrijednostima, o nekim planovima za budućnost, koji su tvoji planovi za budućnost, koji su moji, šta ja bih voljela do tad i tad, šta bi ti voleo i mislim da je komunikacija ključ apsolutno svake uspješne i dobre veze. Tvoje mišljenje o dating aplikacijama i kako danas upoznati nekog novog? Ne znam, ali zaista ne znam. Ono što sam nekako od iskustava slušala sa različitih strana, mada to je više u inostranstvu, jeste da vi možete tamo naći svašta, ali doslovno. Uglavnom, ono što sam kod nas slušala je, nisu baš tako pozitivne utisci sa muške strane, a sa ženske strane sam zapravo čula dosta devojka koje su momke upoznala preko nekih dating aplikacija i kasnije su se udale za njih, rodile im 5 dece i bili su ono, živjeli su srećno i zadovoljno do kraja svog života. Ja ne sjećam se, ali zaista se ne sjećam kada je posljednji put neko prišao, poslao piće, prišao da se upozna, bilo šta, ne meni, nikome od mojih drugarica, meni, ne, to ne, imam utisak da to ne postoji. Ne znam zašto je to tako, nije kao da sam ja nešto odašiljala neku zainteresovanost, ali sam uvek nekako otvorena za razgovor i upoznavanje, bilo da je to žensko ili muško, ne u smislu muvanja ili bilo čega, ali kao kad ti neko priđe, pretpostavljam u klubu, mislim, kontam da to je kao u tom nekom fazonu muvanja, ne znam. Meni je to sve toliko sad strano, znači ja sam pala s Marsa doslovno. Ne znam, evo, neka devojke pišu da li su u posljednjih 2 godine upoznala nekog u izlasku ili da li im je nekad neki muškarac u posljednjih par godina prišao. Ja ne znam da li su muškarci uplašeni ili su nezainteresovani ili šta je fora, ali od mnogih žena čujem istu stvar, posebno od devojka koje su single i sve su u sezonu, meni, brate, niko ne prilazi, šta nije u redu sa mnom. A iskreno, iskreno da vam budem, ja nekako nisam za to, kao, ok je da devojka priđe nekome, meni je to sasvim ok, ali ja, od mene, taj film niko nikada neće gledati, zato što hoću da zadržim tu, još tu jednu dozicu svoje, ne znam kako to da nazovem, ja ne volim to, ono, ženska, muška energija, mislim da je to otišlo nekim različitim smerovima i svako shvata tu žensku i mušku energiju na svoje načine, ali ukoliko želim da ostanem u svojoj ženskoj energiji, ja zaista neću biti ta koja će da plati, odnosno da pošalje frajeru piće. U stvari, izvinite, možda bih i poslala, ali nikad ne bih prišla. Nego bih poslala piće, rekla bih od koga i tako taj, to mi možda simpatično, mada nisam to nikad uradila. Možda bih to uradila, ali ja sad kao da priđem tipu i kao, e, čao, ja sam taj ili što, ne.
ne, nije da nemam hrabrosti, nego ne. Mislim da je nekada pogled ili neki gest ili šta god sasvim dovoljan da muškarcu stavite do znanja da možda ima neku prođu ili šansu. Ukoliko on ništa ne uradi, znači čao, goodbye Charlie. Iskreno. Mili, kako ti je duša? Moja duša, hvala ti beskreno na ovom pitanju. Moja duša je bolje nego ikad, zdravija je nego ikad, jeste malo povređena zbog nekih stvari koje su se dešavale i naravno to će tako uvek biti i takvi ožnici nekako nikada ne nestaju, ali je, mogu da kažem, jako zalečena, jako se dobro osjećam i moja duša osjeća neku neverovatnu zahvalnost i radost na apsolutno svemu što mi je ovaj život pružio i što sam na kraju krajeva sama sebi napravila i obezbedila. Često mi kažemo kao eto šta mi je sve život dao, jeste. Ima dosta u faktoru sreće i u faktoru toga kako ti se neke stvari nameste u životu, ali na kraju dana mi smo ti koji donosimo odluke na koji način ćemo živeti ili koje od tih prilika ćemo iskoristiti, koje nećemo. Ja znam da je meni dolazilo mnogo prilika koje nisam iskoristila, nije da se kajem zbog toga, ali kao, možda sam mogla. Zahvalna sam i tome čemu god, šta god da mi donosi sreću i neke dobre prilike u život, ali isto tako sam i ponosna na sebe što sam, da kažem to onako malo, sebi i napravila i kreirala. Kako dejtati u kasnim 30-ima? Postoji li još nada za nas? Ima sestro, ne znam, reci ti meni. Ja bih jako voljela da devojke koje su single u 30-im piše svoje iskustva. Ja moram, samo sekund. Ja moram da snimim jedan video gdje ću doslovno da čitam vaša iskustva, gdje ću napravim neku formu ili nešto gdje ćete mi vi pisati vaša iskustva dejtinga u 30-im. Pošto ja nemam iskustva sa dejtingom u 30-im. Ali, ko zna, možda u međuvremenu budem imala, ne znam. Ali, volila bih da slušam vaše iskustva. Ja mislim da će to biti beskrajno zanimljivo. Tako da, ukoliko se zainteresovane za tako nešto ili ukoliko želite da ispišete ovdje ispod ovog videa neko vaše iskustvo dobro ili loše, kako god ili smiješno, u kom god smislu da ste imali neki loš ili bezvezan ili čudan date ili sjajan date, baš bih volila da mi to pišete i onda možemo od toga da snimimo neki video. To ću vam, blagovremeno ću vas obavestiti o tom videu koji zaista planiram da snimim jer mislim da će meni biti lakše. Kao zašto ne dejtam? Kako preseći odnose zarad nekog svog rasta i ići dalje bez osjećaja krivice? Prvo treba da postaviš pitanje sebi zašto želiš da presečeš te odnose, da li ti ljudi remete mir, da li su možda... da li možda deluju loše na tebe, da li su... Ne moram da koristim reč toksične, mislim da ta reč toksična je toliko počela da se zloupotrebljava, doslovno, da sam ja u jednom momentu pomislila ono kao za milion svojih odnosa da su toksični, zapravo nisu bili. Dakle, zapitaj se da li želiš da presečeš finalno ili ti treba pauza i vrijeme za sebe. Ukoliko ti treba pauza i vrijeme za sebe i ukoliko ti ljudi na neki način su tvoji bliski prijatelji i porodici zaslužuju da im kažeš šta ti i šta te muči, ali da budeš vrlo onako asertivno, smislu toga, ljudi, meni treba vrijeme da pronađem sebe, da se posvetim sebi, da promenim neke stvari u svom životu, molim vas, ako me nema i ako vam se ne javljam, znajte da je zbog toga, nije ništa do vas. Ja bih voljela da su meni neki ljudi u mom životu rekli takve stvari i da sam i ja nekim ljudima u svom životu rekla da mi treba vreme za sebe, da mi treba promjena, da mi treba to i to. Ako su ti pravi prijatelji, apsolutno će to razumeti. Jedna stvar koju sam na psihoterapiji, to je jedna od prvih stvari koju mi je psihoterapeut rekao i koju sam kasnije onako i dosta čitala sam na tu temu. Onog momenta kada kreneš da se zauzimaš za sebe i da postaviš granice, tog momenta će ljudi početi da se jako ljute na tebe. Zato što postaviš svoje granice i ka njima, ako ih do sada nisi imala. I počet ćeš lagano da gubiš ljude iz svog života. I to se zaista desilo. I nekim ljudima u mom životu je počelo da ne odgovara to što sam počela da postavim granice. Sa druge strane, ja ne mislim da su granice ono što se ponekada predstavlja na mrežama. Ja nisam za to da u momentu kad kreneš da postaviš granice, da postaneš bezobrazan, da počneš da se ophodiš prema ljudima kao da su niža bića od tebe,
da ghostuješ ljude, osim ako to baš nisu zaslužili i ne želiš da se objašnjavaš sa njima, to je već neka druga vrsta granice, ali mislim da sve može na jedan lep i asertivan način da se kaže i da se granica postavi tako da ne povrediš tog nekoga do koga ti je možda stalo, a da opet i vidiš kako će ta druga strana odreagovati na to što si ti poželjela da se prosto izdvojiš, da budeš sama i tako dalje. Ja sam u životu odnose sekla neke prekasno, da sam bila u fazonu milion puta kao dođem kući posle blejenja sa nekom od tih osoba nakon kojih se osetim kao da mi je isisala svu energiju iz mene, znači energetski vampir. Bez obzira što je ta osoba predivna i divan je prijatelj i sve to sjajno, ali jednostavno ja se ne osjećam dobro nakon druženja sa tom osobom, pa sam onda pokušavala da smanjim, pa sam onda pokušavala da nekako izbegavam te neke teške teme, ali prosto ne možeš. Ti sa nekim možda pričaš o najbezglednijim stvarima i da te isisa, a sa nekim možeš da ulaziš u ono najdublje moguće životne teme i da se nakon toga vratiš kući još punija energije. Tako da, ako su energetski vampiri, seci. Seci, nema šta da objašnjavaš, prosto ono, ako te neko pita i pozove, nekada je teško reći nekome izvini, ti si energetski vampir, ja neću više blen s tobom, nemojte to nikada reći nikome, mislim da to nekoga baš može jako da povredi, ja nikada u životu ne bih želela da povredim nikoga, jer svakako to što su oni energetski vampiri, to nema veze sa time kakvi su oni ljudi i ne želim da ih povredim, tako da, da, zapitaj se i ako želiš da se na neko vreme odvojiš, mislim da to treba jasno i da kažeš. Da je tvoj život film, da li bih odgledala kraj? Nikad u životu. Ne, nikad. Zato što, kakav god on bio, može da postoji dve različite opcije. Jedna je da me razočara, ako film ne može da se menja. A druga je da najveću ekstazu svog života doživim tako što ga gledam sa strane. Ne bih volila. Koja me prati i ja sam međuvremeno zapratila nju, pa sam poslala Instagram prijateljica, kaže hoćemo bre da pričamo o momcima. Pa nemam šta, sestra, da ti kažem. Nemam šta da kažem. Evo, devojke ispod mogu da pišu o momcima. Ja nemam, ali ovo što ne želim kad vam to kažem, znači verujte mi. Ova naredna pitanja su prilično onako kratka, pa ću kratko odgovarati na njih da završim ovaj video u tom maniru. Kaže, gde nam je Micko, nedostaje vaše ludo smenje i energije. Micko radi pun gas, u posljednje vrijeme smo se malo ređe viđale zbog njenog posla, ali pokušat ću da je uhvatim jedan dan kad bude bila slobodna da dođe da snimimo nešto zajedno, a vi ako imate neke ideje šta biste volila da gledate od nas dve, slobodno mi pišite. Misliš da osoba može biti sama sebi dovoljna, generalno zadovoljna da bi pronašla pravu? Da, mislim da na tom putu ka pronalaženju nekoga s kim ćete potencijalno deliti život i ko će biti vaš životni partner, mislim da je jako važno da prvo, da kažem, sredimo sebe i svoju glavu i da mi shvatimo šta hoćemo od života, koji su naši ciljevi, koje su naše vrijednosti, šta su naše zelene, a šta naše crvene zastavice, doslovno, i šta su naši deal breakeri u vezi. Mislim da ljudi ulaze u odnose i bivaju sa ljudima koji su različiti od njih očekujući da će se neko promijeniti. Ne, apsolutno neće se niko promijeniti. Ono što vi možete da uradite jeste da pokušate promijenite sebe, ali vaša suština i vaš ono core value nikada ne može da se promijeni. Samo je pitanje da li ćete prije ili kasnije spoznati šta je vaša suštinska vrijednost i šta je ono od čega nećete da odstupite. Bilo da je u pitanju da želite partnera s kojim ćete putovati po svetu i zabavljati se i imati i graditi karijeru ili šta god, znači nekoga ko će vas podržavati u tome, ili da želite partnera s kojim ćete imati ogromnu porodicu, petoro dece, dakle to su sve stvari o kojima morate pričati, ali prvo morate spoznate šta je to što je bitno vama i što je vaša suštinska vrednost. Ja nekako imam svoje neke vrednosti koje nisam htjela da na neki način priznam, zato što možda nisu konvencionalne ili nisu onako baš oberučke prihvaćene od strane sredine u kojoj živimo, i često sam osjećala
kao možda ja nisam normalna, možda je to pogrešno, možda ja grešim, ali onda sam prosto vremenom, posebno od kako živim sama, spoznala šta je to i postala sam vrlo komforna sa tim i također ne bežim od toga da se to u nekom određenom momentu života promeni zbog ovoga ili zbog onoga, ali nikada ne bih uradila nešto zato što druga strana od mene zahteva. Koliko god volila nekoga, ne bih mogla da uradim protiv sebe nešto što nije u skladu sa mnom, jer znam da bih se kasnije zbog toga u životu možda pokajala ili što god. E, imamo jedno malo duže, mislim da ću s ovim, ili još možda dva pitanja da završim ovaj video, pošto mislim da već traje tipa sat vremena, ali... Kako da presečem vezu u kojoj nemam ni jedan problem, ali kad realno pogledam neke osobine svog dečka vidim da tu ne bi bila zdrava budućnost. Volimo se mnogo, ali on ne menja neke stvari koje mene jako istrpljuju, a toga nisam bila svesna. Vidi, ako sama činjenica da si mi postavila ovo pitanje, znači da si ti negde 60% ili 55% da presečeš to. Nekada u životu ljubav nije dovoljna, verujte mi, ja sam to iskusila. Nažalost, da kada se te zajedničke vrednosti ne poklapaju i kada prosto sa nekim nemate isti ritam života, iste stavove prema životu, to su neke naizgled smešne, a zapravo vrlo nepremostive razlike za budućnost, posebno kada dođete u neke kasnije godine, koje će samo još više da se pojavljuju i da izlaze na površinu i oko kojih ćete se raspravljati ili šta god. Iskreno, ja sam naučila da koliko god mi želeli da budemo svemoćni, koliko god mi voleli nekoga tačnije, a ne voleli te njihove neke strane koje su možda za nas mane ili su generalno mane, teško da tu može da cveta cveće. Ljudi ne mogu da se promene. Jednostavno, mislim da što pre to shvatimo da će nam biti lakše za mnoge stvari u životu, ne može niko da se promeni zato što vi želite da se taj neko promeni i možete vi nekome da pričate do preko sutra da vi smatrate da bi trebalo da promeni to i to, neko ćete uraditi kratkotrajno da bi vas eventualno zadržao jer vas voli, ali vuk dlaku menja, ali ćud ne mogu da kažem nikad, ali jako, jako je retko, posebno kažem ako smo u nekim kasnim godinama. Ja sam u svom životu menjala sve ono što meni nije odgovaralo, ali nisam sigurna da sam menjala stvari koje su možda mom partneru eventualno smetale, čak sam i pokušavala, ali sam zapravo te neke stvari promenila tek kada sam počela da živim sama neke stvari koje su mi smetale. Sa druge strane, koliko god pokušavali da u svojoj glavi idealizujete nekoga i koliko god nekoga voleli, što pre shvatite da ne delite iste vrednosti, da postoje neke stvari koje vam smetaju, to će biti bezbolnije i bolje i za vas i za drugu stranu. A opet postoji ona treća verzija gde retko kad mi sebe zapitamo koliko smo mi zapravo ok u toj priči. Jer ja imam jednu drugaricu koja je često govorila, on u meni izaziva sve to, on mene tera da budem takva. Ne bih se baš složila sa tim. Mislim da mi jako volimo da prebacujemo odgovornost na druge ljude i cijela ta priča, to je ono što sam spominjala s početka, cijela ta priča o toksičnim odnosima i tako dalje, naravno da zaista postoje jako toksični odnosi i zeznuto je kad si u odnosu sa osobom koja je manipulativna, koja je narcisoidna i tako dalje, sad da ne zalazim, tu su već neke teške dijagnoze koje ja ne mogu da postavljam, ali od silne toksičnosti u vezama smo mi postali uvereni da je uvek druga strana toksična, a da smo mi uvek tako nežni, divni, savršeni cvetići. Na psihoterapiji sam zapravo naučila kako da sagledam sebe i svoje postupke, u smislu toga šta je to što sam i ja mogla da doprinesem toj vezi kao partner. Da li sam ja negde grešila, da li sam ja u svakom momentu bila perfektna, a on eto nije. I onda te kad realno sagledate obe strane, shvatite da nijedan odnos nije lak, ali kada je pravi, iskreno, mislim kada je odnos pravi, da je komunikacija broj jedan, i ako ste na istom nivou u smislu komunikacije, ako ste otvorni jedno prema drugome, da podelite vaše emocije i ono kako se osjećate, bez toga da će vas druga strana osuditi ili da ćete morati hoditi po jajima, onda je to i čak i te neke sitnice koje možda ne odgovaraju će postati potpuno nebitne, ili ćete prihvatiti tog nekog kog volite tako kakav jeste, znači postoji uvek ta opcija i
ukoliko je vaša komunikacija dobra, ukoliko je vaša povezanost dobra, onda je ta veza nešto za što se vredi boriti. Ali ukoliko ipak ti osjećaš konstantno da taj neko radi nešto što tebe izuzetno iritira, što ti jako smeta, što se kosi sa nekim tvojim granicama i sa nekim tvojim ono, najvišim granicama tolerancije, onda ovaj, definitivno moraš to da presečeš nekako. Kako da presečeš? Pa, bukvalno da skupiš. Nemoj pak i... Sve u redu. I sve u redu. Moraš da skupiš hrabrost i da progutaš tu žabu, doslovno. Treba skupiti hrabrost za takve stvari. Ja svakome ko takvu odluku donese, kažem bravo, svaka čast, čestite. Mislim da je to najteža stvar u životu koju možeš uraditi. Mislim da je to teže i od date otkaz na poslu i početi da treniraš i sve u odnosu na taj prekid sa osobom koju realno kao voliš i imaš neke pozitivne emocije prema njoj. Sve je ostalo smešno. Izvinite, kod mene je fešta opšta. Ali neko dao lovu za vatromet, znači... Brate! Je li ovo realno? Ovo je najduži vatromet. Ikada od kad živimo ovde, ovo je najduži vatromet, definitivno. Znači ovo traje već 5 minuta. Ovi ljudi su u pozonu da se vidi raskoš. Nevjerojatno. Ne znam gde sam stala, ne znam šta sam poslednje rekla, nadam se da sam odgovarala na ovo pitanje. Sa ovim vatrometom bih i ja završila svoje večerašnje izlaganje. Popila sam dve čaše vina, već sam malo... malo bih skinula šminku i zaspala. A malo bih izašla da slavim svojim ljudima koji su imali ovaj vatromet od 5 minuta, ali u mene su dve. Ova druga će ipak iskulirati jer ova prva sutra hoće da ide ujutro da radi kardio trening, koji mi je po spisku, odnosno po planu. Hvala vam beskreno što ste družili sa mnom. U narednom Mind Talks videu vas očekuje nekoliko iznenađenja. Reću vam sad odmah, ali plan mi je da u narednom periodu ovi videi budu zapravo sa gostima. Neke od mojih prijateljica će se rado pridružiti u ovoj formi videa i odgovarati na pitanje sa mnom. Znam tačno i koga najviše očekujete. I zapravo je bio plan da ona dođe večera sa mnom da snima taj video, mislim na Bojanu. Međutim, nismo uspjela da se iskombinujemo, tako da u nekom od narednih će definitivno i Boka biti gost. Ali ćete vidjeti neke devojke koje... Možda niste dugo, barem na mom kanalu kao i mene u ostalom, ne znam zašto sam ovo rekla ovako, ali okej. Nadam se da mi je ovo veče bilo prijatno, da ste uživali, da ste se opustili i to bi bilo to. Još jednom želim da napomenem da sam vam beskrajno zahvalna na svim divnim komentarima koje mi ostavljate i hvala vam što ovaj kanal i ovaj prostor činite jednim bezbednim mestom ne samo za mene, već i za sve ljude koji dođu ovde i koji čitaju komentare. Prosto želim da ovo bude jedno sigurno mesto za sve nas i nadam se da će tako i ostati nadalje. Ljubim vas puno, hvala što ste gledali, a mi se vidimo za koji dan u novom videu. Ćao! Živjeli!